nadam se da tako neće biti. Nešto o motivaciji za pisanje ove knjige. Negde sredinom 80. godina pročitao sam Udri bandu. Dva ili tri puta sam povraćao, iako sam obučavan da preživljavam ili, bolje rečeno, da ne reagujem emocionalno, pogotovo ne na nešto što je opisano. A zatim negde 98. godine pozvao me je akademik Dragoslav Mihajlović i predložio mi da napišem studiju zašto su ljudi se promenili na Golom otoku. Sad, navodim Udri bandu s jedne strane i razgovor s druge strane. Između toga je provalija. Jednostavno, kad sam razmislio, shvatio sam da ja nisam poverovao, intimno nisam mogao da poverujem u sebi. A onda kad sam suočen sa gomilom knjiga koji na drugačiji način pišu isto, bio sam primoran da potražim odgovor na pitanje zašto je to tako. Ni dan danas, a možda bih bio srećan da se nikada ni ne sazna kako je moguće da je Goli otok bio efikasan. Toliko efikasan. Naime, svi ti despotski sistemi imaju neke svoje specifičnosti i svi su manje više tokom njihovog trajanja, dakle još za njihovog života, bili podvrgnuti analizi. Goli otok ne samo dok je postojao kao takav, kao mučilište, nego i dugo godina iza toga nije bio analiziran. Nije pristojno da spomenem čoveka, ali ovako kaže: ako ste vi ozbiljan, dostojanstven, ako ponos, moral, i ako budete gurnuti u tu kaljugu, kad iz nje izađete, vi ćete se osvrnuti i nikome nećete reći. Vi ste se okliznuli, jednostavno snašlo vas to, ali nećete pričati o toj svojoj neprilici. Izgleda se to desilo s Golim otokom. Uz ogromnu razliku, niko od njih nije bio kriv za Goli otok. Postojali su ljudi, mislim, što je se dopao Golog otoka, što je se našao tamo. Postojali su ljudi koji su stvarno bili staljinisti i koji nisu ni primirisali Golog otoka. Postojali su, sad, to nije moj fah, neću o tome. Bojim se da bi se našao u neprilici, jer među vama ima ljudi koji znaju to bolje od mene. Ne bih o tome. Ali želim da kažem samo, imam utisak da sam dosta omašio čim obojica sagovornika vide u knjizi ono što sad mi se to čini. Nisam to hteo da kažem. Goli otok nije bio samoupravno prevaspitavanje ili obrazovni sistem. Goli otok je bio način da se ljudi koji drugačije misle jednom za navek odviknu od toga da misle drugačije. Najozbiljniji kritičari sistema su se našli na Golom otoku. I tu izgleda da je to jedini kriterijum selekcije. Naravno, dopali su tu neki
ljudi koji nisu imali nikakvih želja ni ambicija, niti da menjaju svet, niti su na to ličili oni koji su tamo postali. Ali kad kosilica kosi žito, kad kosi kukolj, ona zahvati žito. Tako da se to desilo. Naime, ima se utisak da su najkvalitetniji kadrovi koji su izašli iz rata, iz revolucije, bili poslati na Goli otok, da ne bi postavljali pitanje da li smo se za to borili. Tamo su završeni. To je jedan sloj ljudi, dakle zrelih koji su prošli život, koji su imali ogromno životno iskustvo, koji su bili postojani ljudi, imali su svoj pogled na svet, čvrsto formiran, proveravan njihovim životom. A drugi sloj, to su bili mladi. Zašto baš mladi? Zato što su oni po prirodi stvari, po nekakvoj psihologiji, razvojnoj psihologiji ovde spomenuta, nosioci novog, kritičari starog. Pa makar ne bilo to novo, ni bolje, niti provereno, ali oni žele da postavljaju pitanja. I zato ste našli na Golom otoku. Dugo godina nakon Golog otoka nije bilo pitanja. Ma šta vlast uradila, njoj je aplaudirano. Tek u novije vreme mi shvatamo da je zapravo, da smo mi živeli u jednom virtualnom svetu gde je sa 75% budžeta popunjavano bespovratnom pomoći. Ne računajući dakle ono što moramo sada da vraćamo. To je bio taj socijalni mir. Cena socijalnog mira. Neko je drugi plaćao. No da se vratim Golom otoku. Nisam siguran kako je moguće da su ljudi relativno prostog uma, ne mnogo obrazovani, smislili sistem koji je savršeno funkcionisao dok je funkcionisao. Tu zapitanost želim da podelim s vama. Na kraju, moram spomenuti samo jednog čoveka, Dragoslava Mihajlovića. Iako je veliki broj ljudi potpomogao svak na svoj način nastanku ove knjige. Naime, moja ispunjenje jeste, vidite, s jedne strane, pazite, kad čitate šta se tamo dešavalo i pored sebe vidite i razgovarate s čovekom koji je sve to proživeo. Onda morate reći, nema načina, ne može nijedan sistem ubiti čoveka. Ne može ga promeniti. Svak će odživeti ono što mu je suđeno, neko će na tom putu zalutati, neko će umreti, ali nekakva ljudska sudbina, pojedinačna ljudska sudbina, njen tvorac će ostati da živi i nastaviti da se smeje. U Vrnjačkoj banji upoznah dvojicu akademikovih drugara. Jedan lik srpskog Slovenca ili već tako mi stalno pred očima. Čovjek je toliko nasmejan, toliko u njemu ima nekog šarma dečačkog da pomislim, nema šanse. Goli otok, i ako bude ponovo, neće uspeti. Hvala vam. Samo par reči bih hteo zapravo na kraju ovog razgovora da kažem, koji je u stvari početak jednog ozbiljnog razgovora koji će naš narod morati da vodi. Vidite, 1945. godine nestalo je. Pobili su
nekoliko desetina hiljada ljudi. Možda 100.000 ljudi. Izađite napolje. Pazite, 2 godine posle toga, ili 3 godine posle toga, odveli su neke ljude na Goli otok. Da su imali nameru da ih pobiju, mogli su to uraditi onako kako su već znali i umeli. Na Golom otoku je bila tragedija, ali ljudi su se vratili s Golog otoka. Znate, ja mislim da je Goli otok moguć jedino u 20. veku. To je onaj vek kojim se mi ponosimo po usponu nauke. Sve je objašnjeno sa naučnih stanovišta. Samo naučno stanovište moglo je da ima ludu ideju da će okupivši 30, 40, 50 ili 60 hiljada ljudi u njima nešto prelomiti. A onda tako izlomljene pustite ih u svet. Kao kada bi neki monstrum, jedan broj ljudi, jedan promil, zarazio nekom klicom koja izaziva strašnu bolest. Bolesti ovoga tipa, koje su vezane za socijalne odnose, najčešće imaju lažna imena. Bolest je dobila lažno ime. Sve je izgledalo kao da je u redu. Postojalo je lažno ime i napravljen je socijalni eksperiment. Na sreću nije uspeo. Nije uspeo. Izgleda da je bio posejan taj socijalni eksperiment u jednom narodu u kome nije mogao da uspe. Možda kod nekog drugog naroda bi cela stvar uspela. A šta je bio cilj zapravo tog socijalnog eksperimenta? Cilj je bio da se nešto što je ljudska solidarnost, što je međusobno poštovanje i jedan oblik da ste uvek spremni da za čoveka koji je pored vas, a koga ne poznajete, učinite sve. Tamo gde postoji kult komšije. Komšija vam nije ni rod, ni pomozi Bog. Nije vam ni kum. Nije vam ni iste vere. Ali vi ste spremni da za svoga komšiju učinite više nego njegova rođena deca koja su sada otputovala u Kanadu, rade tamo za nekoga u Kanadi, povremeno šalju po neko pismo, razgovara se sada preko interneta, a svoje roditelje su ostavili komšijama da oni o njima brinu. Vidite, kod tog naroda taj socijalni eksperiment koji je trebao da sruči sve oblike socijalne kohezije i koji je trebao da nas pretvori u monstrume, nije uspeo. Naravno, to je bio samo jedan od eksperimenata s kojima je despot raspolagao našim životima u proteklim decenijama. Ko zna kakve je još eksperimente s nama radio, ali mi, pošto oni nisu po posledicama ovako bili duboki i strašni, i sada vam odgovaram na ono što ste me pitali, šta je bilo pre.
Krv je bila pre. Krv je bila i postoji onaj koji je kriv za to. Pazite, onda se to zapravo ovde nije moglo desiti. Dok god ovde postoji zapravo neko uverenje da ono što nas čini u životu, da nismo sami, nego da smo zapravo celina, što nas ne može podeliti ni u kom smislu i ni na koji način, bez obzira koliko to želeli da od nas naprave, dotle ćemo uspeti da ne budemo ono što bi oni zapravo želeli. A želeli bi da budemo strašni i usamljeni pojedinci koji ćemo u džepu nositi jednu od njihovih kartica i gde će nam najveće zadovoljstvo biti da uđemo u neku od samoposluga i da gledamo besmislene gomile istoga koje neodoljivo zapravo liče na đubre i koje se na kraju neke nedelje ili nekog meseca u đubre i pretvaraju. Takav život nam spremaju i zato je ovo kada mi govorimo o ovoj knjizi i o jednom iskustvu od pre 50 godina, zato je to zapravo važno. Zato to nije prazna priča. U kom smislu nije prazna priča? Pa moramo imati odbranu i moramo zapravo verovati da se možemo odbraniti. Hvala vam. Daj mi titul. Eno, kakve akademike imamo, tako nam